Zdravo narode i tako. Hoću da vam pokažem zračni filter na Fiat Stilo. Tražio sam go, našao sam go, poklopen napred na motor u kutiji. U jednoj kutiji sa tri vijaka poklopac fiksiran. Našao sam go, jedva sam odvrnuo vijake, jedva, ali sam napravio to. Nisam go smenio još zato što treba da ga kupim. Još nisam ga kupio i tako. To što sam hteo da vam rečem. Sve najlepše. Takođe, odrezao sam malo trubu koja sakuplja vazduh do filtera u vreme vožnja. Znači, da se lakše demontira filter. Inače, teže se demontirao i zato sam ga otrezao tam. Sam otrezao tu trubu. I tako.